Ukućanka. Ukućanka je nepoverljiva žena, sumnjičava i prežljiva. Kreće se kao i zmija šarka, samo oko svog staništa u blizini kuće. Ne napušta izbu. Vatra koju je jednom užegla ne može se ugasiti, jer je jaka. Dalek joj je svaki sused, a najbliži sopstveni plot. Sklanja se i izbegne susret, utekne. Njenom oku ništa ne može da izmakne. Ako joj uđeš u vidokrug, pratit će te sve dok joj se ne izgubiš iz vida. Ako se dogodilo da te nešto tresne po glavi dok si tumarao tuđim imanjem, a nikako da se dosetiš kako i zašto, jer nigde nikog u blizini, to je ona, ukućanka. I još nešto, ne bi te tako žestoko raspalila da nisi rukom krenuo ka pologu ili voćki. Zato pazi kako se ponašaš, ne brukaj se, ne skidaj čakšine, nemoj u brzinu, ne smeš uz drvo, dovati će ripu, gađaće te ripom. Ukućanka se najbolje poznaje po tome što zmija jede iz njene ruke, ali još nikom nije uspelo da je zatekne kada to radi.